Di ćeš, Mašo? Da se vožem. S kim se vozaš? A šta ti je to? Motalo. A kako ga voziš? Tako pun gas. Ti ga voziš kao Darko na dve noge i jedan točak je. Opa da. Opa da. Šta ćeš kazati Saši? Pun gas. Pun gas. Joj, znaš ti kako Saša ima velik motor? Ćeš da ideš kod njega? Da ti kupim kartu da ideš kod Saše? Da se voziš tamo? Još? Još. Šta još? Vozim. Koliko da se voziš? Noligo. Puno? A čiji je to motor? Darko. Darkov? Da. A onaj tamo u župu? Moj. Tvoj? Aha. Zelenko je tvoj. Ja. Ajde volim. Koji je bolji? Suzi?